Zbog hapšenja Dragiše Milenkovića iz Kišnice, nekoliko stotina meštana Gračanice blokiralo je magistralni put Priština-Gnjilane koji prolazi kroz ovo mesto. Okupljeni su se najpre okupili ispred policijske stanice u Gračanici gde su zahtevali informacije o razlozima ovog hapšenja. U jednom trenutku policajci su pokušali da privedu jednog građanina. Ne, ja s tobom nemam ništa, evo mogu s njim da razgovaram. Ko si ti da mi kažeš? Uzme tebe ga kad ti kaže, uzme ga! Ustani će tamo! Neće! Dok je trajalo koškanje policije i okupljenih, vozač automobila koji se u trenutku blokade puta zatekao na mesto okupljanja, prošao je kroz grupu ljudi i tom prilikom je povređen jedan građanin. Okupljeni su zatim još desetak minuta blokirali put prelazeći u koloni preko dva pešačka prelaza. Zatim su predstavnici policije pozvali rođaku uhapšenog Milenkovića i još nekoliko lokalnih predstavnika Srba na razgovor u policijsku stanicu u cilju smirivanja situacije. Ova policijska stanica kaže da nema ni za šta informacije, da oni nisu obavešteni, da je došla jedinica iz Prištine, da su oni sve odradili. I ništa više, da kažemo, te informacije nisu mogli da nam daju. Umeđu vremenu, među okupljene građane, došla je i gradonačelnica Gračanice Ljiljana Šubarić, koja ih je pozvala da se raziđu, ali da se sutra ponovo okupe. Teror i nasilje ne prestaju, znači sutra u 12 sati ponovo ćemo da se okupimo ovde na miran i dostojanstven način da pružimo podršku i braći sa Severa i našem bratu iz Gračanice. Znači ovo mora da stane. Sada mirno da se raziđemo, a sutra u 12 sati svi na istom mestu. Policija Kosova saopštila je da je Milenković uhapšen po ovlašćenju specijalnog tužilaštva Kosova u vezi sa zločinima počinjenim tokom rata na Kosovu 1998. i 1999. godine. On se sumnjiči da je, dok je radio kao čuvar u zatvorima u Prištini i Lipljanu, sa drugim pripadnicima vršio torture, fizičko i psihičko nasilje, zlostavljanje i nehumano postupanje opasno po život i maltretiranje albanskih zatvorenika. Lider Srpskog nacionalnog pokreta Branimir Stojanović rekao je za Glas Amerike da je optuživanje Srba za ratne zločine odavno postao isključivo instrument pritiska za oduzimanje imovine, ucenjivanje i za svaku drugu vrstu pritiska da Srbi odu sa Kosova. Očekujem da vreme pokaže da ovaj čovjek apsolutno nije kriv, već da je iskorišćen trenutak da se dodatno izvrši pritisak na sve Srbe koji ovde žive i da shvate da lako mogu da budu meta. Ono što je važno, a to je da što pre prestane ovaj haos koji je stvoren, da se stvori kakva je takva politička stabilnost, jer ovo sigurno nije prvi, nije ni poslednji slučaj koji ćemo imati, ali kada postoji stabilnost, onda kako tako možemo sa tim da se borimo. Stojanović smatra da bi međunarodna zajednica trebalo da prihvati raniji predlog predstavnika Srba da o sličnim optužbama procese vode međunarodne sudije. Jedino tako možemo da se nadamo da postoji makar minimum šanse da postoji fer i pošteno suđenje, a ne instruisano i upravljano pod pritiskom albanske javnosti koja je uvek ogromna u ovakvim slučajevima. Pozivam pre svega i Beograd i Prištinu, ali i međunarodnu zajednicu da što pre smire stanje na terenu, jer ukoliko se to ne bude desilo, možemo da očekujemo samo još ovakvih napada, a to će za posledicu imati iseljavanje našeg naroda sa ovog prostora. Povodom hapšenja Dragiše Milenkovića oglasila se i Srpska lista koja je saopštila da Aljbin Kurti nastavlja sa proizvoljenim i neosnovanim hapšenjem Srba. Ma koliko nastojali da politikom svršenog čina dovedu srpski narod u nemoguću situaciju za opstanak na ovim prostorima i naviknu nas na ove otmice, nećemo prestati da se borimo za svoja prava i tražimo slobodu za našu neosnovano uhapšenu braću, čija je jedina krivica srpska nacionalnost, zaključuje se u saopštenju Srpske liste. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.